Pa da iskren budem, i mene je to iznenadilo. Jer mi smo odigrali to svjetsko prvenstvo u Italiji. Vratio sam se i otišao na godišnji odmor, da bi posle 5 dana ljudi iz kluba me zvali i rekli da hitno mora dođem za Beograd, da je jedan klub zainteresovan za mene. Nisu mi u tom trenutku ni rekli o kom klubu se radi. Ja sam otišao do kluba i rečeno mi je da me traži Real iz Madrida i da sutra već treba da idemo na put Zečević i ja. Priznaj da si mislio da se šale. Ne, ja sam ga pitao da je li ovo šala neka ili ne. On kaže ne, najozbiljnije, to je gotova stvar. Tako da kad sam došao kući, ja sa suprugom malo popričao, rekao, ja i dalje ovo ne verujem, ja dok ne odem i ne potpišem ugovor, ne verujem u ovu priču.